Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz pravilne četvorostrane piramide. Dato nam je da je visina 15 cm, da je površina dijagonalnog preseka 120 cm na kvadrat. Potrebno je da nađemo kolika je zapremina. Dakle, kad imamo ovako piramidu, imamo njenu visinu h da je 15 cm i imamo površinu dijagonalnog preseka. Šta je to dijagonalni presek ove piramide? Dijagonalni presek će biti trougao koji dobijamo tako da mu je jedna stranica dijagonala, a druge dve stranice su bočne ivice ove piramide. Dakle, to će biti ovaj ovde trougao. E sad, kako mi možemo da nađemo tu površinu trougla, odnosno kako možemo nađemo površinu dijagonalnog preseka? Pa to je zapravo površina tog trougla, ajde da ga označimo sa PQR. I mi znamo da svaki trougao u matematici, ako imate ovako neki trougao koji ima svoju stranicu A i svoju odgovarajuću visinu H, mi možemo nađemo po formuli A puta H kroz 2, odnosno stranica puta njena odgovarajuća visina sa 2. Drugim rečima, ovde dijagonalni presek možemo nađemo tako što uzmemo ovu stranicu, to je dijagonala našeg kvadrata, kvadrat je figura koja se nalazi u osnovi, znači dijagonala našeg kvadrata puta visina. Visina dijagonalnog preseka je ujedno što je visina piramide, pa kroz 2. Mi iz teksta zadatka imamo da je površina dijagonalnog preseka 120, dakle imat ćemo da je 120 jednako d puta h nam je 15 cm, pa kroz 2. E sad, mene nervira ova dvojka i ovaj razlomak zato što imamo, pa ćemo celu jednačinu da proširimo sa 2 kako bismo izgubili tu dvojku. Dakle, imat ćemo da je 120 puta 2 jednako 2 puta d puta 15 kroz 2. Skratim ovde dvojku i dvojku sa 2, ostanu jedinice. 120 puta 2 to je 240, znači 240 jednako d puta 15. Potrebno je da nađemo koliko je d. D će biti jednako 240 podeljeno sa 15 ili 240 kroz 15, sve jedno je. Kada podelimo 240 kroz 15, dobit ćemo da je rešenje 16. Sada smo dobili kolika je dijagonala, a šta nama treba? Nama treba da nađemo zapreminu. Zapremina se traži po formuli baza puta visina kroz 3. Znači, mi imamo ovu visinu da je 15, ali nemamo bazu. Šta je baza? Baza je površina one figure koja se nalazi u osnovi. U osnovi se nalazi kvadrat, dakle baza je površina kvadrata. Ako su dole sve stranice a, onda je površina kvadrata jednaka a puta a, odnosno a na kvadrat, sve jedno je. Problem je što mi nemamo a, nego imamo dijagonalu tog kvadrata. Znači, bukvalno dole u osnovi je kvadrat, sve su stranice a, a mi smo upravo našli dijagonalu da je dijagonala 16, radili smo to pomoću ove površine dijagonalnog preseka. Međutim, imamo formulu koja povezuje stranicu kvadrata sa dijagonalom kvadrata i znamo da je a jednako po formuli dijagonala puta koren iz 2 kroz 2 i samo to zamenimo, znači a će biti jednako 16 puta koren iz 2 kroz 2, pa skratimo 16 i 2 sa 2, ovde će biti 1, ovde 8, a će biti 8 korena iz 2. I sad smo dobili koliko je a, možemo da nađemo bazu, dakle baza će biti jednaka a puta a ili a na kvadrat, znači to će biti jednako 8 koren iz 2 puta 8 koren iz 2, baza će biti jednaka, množimo osmicu i osmicu, to je 64, i množimo koren iz 2 i koren iz 2, to će biti koren iz 2 puta 2, to je 4. B će biti jednako 64 puta koren iz 4 je 2. Baza će biti 128 cm kvadratnih. To je isto što smo dobili. I sad potrebno je da nađemo samo kolika je zapremina. Znači, zapreminu tražimo po formuli B puta H kroz 3. B nam je 128, H je 15, pa kroz 3, dakle nama će zapremina biti jednaka, skratimo 15 i 3 sa 3, ovde 1, ovde 5, i potrebno je još da pomnožimo koliko je to 128 puta 5, 8 puta 5, 40, 0, pišemo 4, pamtimo, 2 puta 5, 10 i 4, 14, 4, pišemo 1, pamtimo, 1
puta 5 je 5 i ovo jedno što smo pamtili, to je 6, dakle zapremine 640 cm kubnih. To je to što se tiče ovog zadatka i ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!